si odavno počeo. Pa tražimo Ferdinanda. Drugari, ko je ovde Ferdinand? To je Ogi, zato što je pomagao Nikoli na rekreatini kada se razboleo. Nisam samo ja, i učiteljica je, i doktorka je, i svi vi. Hej drugari, pa Nikola je Ferdinand. Kako je samo bio hrabar. Sve je izdržao. I ležanje, i temperaturu, i grozno tuširanje i bolnicu. Nikolina je moj Ferdinand, zato što mi uvek pomogne oko domaćeg i družimo se. Meni su Ferdinand svi moji drugari. Sa nekima sam od vrtića, ali Nevena mi je najbolja drugarica. Moj Ferdinand je Isak, Aleksa, Dora i Viktor. To su moji najstariji drugari. Isak je moj najveći i najdraži prijatelj. Hrabrimo se i podržavamo još od vrtića. A Kalina, ona je glavna i odgovorna urednica časopisa. Pobednica čitalačke značke, poštovani govornik i poštovani pisar. Kakva drugarica! Iva je Ferdinand, ona mi je čula tajne. Hej drugari, Ferdinand je Gligor. Kako samo zna matematiku, čak mi ponekad i šapne neki zadatak. Za mene su Ferdinand, Andrej i Aca. Uvek dijele sa mnom užinu, a čak i sa vama. Aca pobedi sad na času. A ko je ovde Ferdinand? Pavle Ferdinand, on pomaže u nevolji. Jelena igra balet i pobeđuje dečake u šahu. Jelena, Božić i Petar, oni su Ferdinand. Oni sami putuju autobusom do škole. To nije lako. Iva je Ferdinand, sigurna sam. Pa ko prvi priskače u pomoć? Kome ništa nije teško. Milica je Ferdinand, naša tiha i divna drugarica, pa koliko srca ima, svi stanemo u njega. Hej drugari, pa svi smo mi Ferdinand. Svi smo mi Ferdinand, zato što se volimo i svakoga dana pomažemo jedni drugima. Samo sam Nikoli pravio društvo i donosio mu limunadu da brže ozdravi. Jutros kada sam došla u školu posle nekoliko dana, moji drugovi su svi došli oko mene, grlili me i govorili koliko sam im nedostajala. Pa ko još takve drugove ima? Sve ih volim do neba i nazad.